Pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jednu epizodu na kanalu Keratin. Ja sam Keratin, a vi gledate Minecraft preživljavanje. Konačno, posle dugo očekivanog serijala, meni je pao mrak. Tako da sad moram da idem u kuću. Ne moram. Znači ja mogu, danas pravimo iglu. Znači ono što ima u 1.9, ja to pravim danas. Neće biti mnogo velik, a neće ni mnogo. Tako. Malo pusti se i uživaj. Ne daj da ti neko. Tako. I da kažem malo, je bilo nešto od kad se provodi s kašljem. Kada sam spavao, ko? Bez pokrivača. Možda jesam, a možda i nisam. I tako ja kažem, dan bolje se ne čačka, ni prokoće. Znači ovo je kratka epizoda, pošto posle idem na rođendan pa ne mogu. Bolje ću posle da stavim klipove da se uploadaju dok sam ja na rođendanu. Rođendan. La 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 la. Ja. Prošle epizode nisam dovršio, vidite onaj baner. To stvari označava kao cilj. Na neki način označava kao na putu kad nađete tako onaj crveni telefon gdje možete da zovete, ubacite 5-10 dinara, tako nešto, i onda možda zovete do mila volje. Mislim da pričate do mila volje, ha ha ha. Jesam ja tako baksus. Ha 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 ha, ja sam tako baksus. Znači, ovo će biti igla. Ako baš ne liči, ja ću se potruditi oko detalja. A vi mi samo da uživate. Igla nikad nema vrata. Igla se ovako lazi. Evo taman 4.
To. Treba da idem da nabavim džungl voda. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste vidjeli kako se pravi najgluplje iglo. Ja ću između epizoda da napravim bolje iglo, ću da obrišem. Tako ću da obrišem ovo i napraviti bolje. Tako da uživajte mi ljudi u danu i to je to, vidimo se.